Dobrodošli, dragi gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Shopstar. Moje ime je Miloš Kuzmanović, a današnju emisiju posvećujemo našoj najlepšoj kampanji Njenih ruku delo. Naše mlade preduzetnice su vrlo česti sada moji gosti, a danas imam tu čast i privilegiju da ugostim jednu od njih. A to je Željana ispred firme Detelinart. Dobro mi je došla, Željana. Miloše, bolje te našla. Prvo, ajmo da približimo našim gledalcima kako ste došli na ideju da postanete preduzetnica i kako je sve to počelo? Pa ovako, sve je počelo tako što sam shvatila da mi nedostaje kvalitetnog vremena provedenog sa decom. I tada sam odlučila da nađem neki posao gde ću moći da organizujem svoje radno vreme i obaveze. I onda sam odlučila i da krenem tim putem, da te želje postanu realnost. Tako sam prvo upisala sam kurs dizajna, zatim sam upisala kurs programiranja i tako je krenulo negde. Cela ova priča je krenula na taj način. Detelinart je osnovan pre godinu dana, tačnije u novembru ćemo napuniti godinu dana. Krenulo je sve, bukvalno sam dnevnu sobu preuredila u radionicu. Tako da je kreativan dan svakako i za vas i za decu, da kažemo za celu porodicu, ovo je krenula, da kažemo, kreativa, da bude svaki dan kreativan. Tako je, svi smo uključeni u ceo proces. Prvo bili su svi uključeni i u odabiru naziva naše firme. Tu je bilo mnoštvo nekih predloga, pa smo onda negde našli neki simboličan naziv s obzirom da živimo na Detelinari, to je deo Novog Sada. I Detelina je nešto što verujemo da donosi sreću, tako je, i art se nadovezao na to kao umetnost i tako je nastao Detelinart. Recite mi, jako zanimljive šolje, što šaljive, motivacijne poruke, ljubavne šolje, tako da za svakog po nešto, jako originalni poklon, ja prosto moram tako da kažem. Šta vas najviše inspiriše, kako dolazite do te kreative, šta ćete napisati na šolje ili koju ćete sliku postaviti, kako dolazite na te ideje? Pa generalno inspiriše me najviše ta interakcija sa ljudima. Ljudi su jako inspirativni i duhoviti, tako da u suštini najviše nekih ideja dolazi odatle. Tako i jedna moja šolja nastala od rečenice jedne jako inspirativne osobe, gde je fokus to raste. I ona me uvek podsjeti na to da na nešto kad se fokusiraš i u šta ulažeš trud i ljubav, to mora da se razvija i raste. Definitivno se izvajate na tržištu po vašim poklonima, opet moram da ponovim po jako kreativnim šoljama. A Željana, ono što mene takođe zanima, u današnje vreme biti mlada preduzetnica, vi kažete skoro ste godinu dana, imate već godinu dana firmu, koliko je teško biti u današnje vreme preduzetnica? U suštini ja to nisam shvatila kao nešto teško, meni je to samo donalo benefite. Dobila sam u stvari ono što sam tražila, da organizujem to svoje radno vreme i sad sam stvarno onako mogu da posvetim. To je ono što mi u stvari i falilo, da mogu da se posvetim i deci, u slobodno vreme radim ovaj posao koji me ispunjava. Tako da u suštini mislim da to ide sve nekako lepo svojim tokom i za sada sam zadovoljna kako to sve funkcioniše. Da, da, da. Jako lepo. Ono što mene zanima takođe i verovatno naše gledalce, da li postoji omiljena šolja kod naših kupaca? Za sada se pokazalo da su omiljene porodične šolje, to onako generalno najčešće poručuju za mamu, tatu, sestru i brata, baku, deku. Na taj način iskazuju ljubav prema članovima porodice. Za najmilije, što bi se rekao. Tako je, za najmilije. Kad smo već kod tih poklona, imam jedan poklon tebe. Hvala. Evo, izvoli, Miloše. Ja, hvala. Ja ću ovo sada inače da otvorim, da pokažem. Ja, hvala prvenstveno. Molim, nema na čemu. Da, inače ono što sam htio da spomenem, ja sam inače imao prilike da, naravno, da pogledam vaš Instagram profil i sve, ovi ekskluzivni dizajni, pakovanja tačnije, kako idu, tako da svakako, pored toga što može da se izabere, to na primjer, ja sam neko ko ne pokazuje emociju, pa na primjer da to mami, tati i da kupim šolju sa ozbiljnom emocijom i da dođem u ovako ekskluzivnom pakovanju. Znači, dragi gledalci, molim vas, mašna, obeleženo odakle dolazi pečat, baš je personalizovano sve. Tako je, tako je, da. Kutija, ajmo da vidimo. E sad, ako mogu da kažem, trudimo se da koristimo te neke prirodne boje i materijale, a da onako opet izgledaju elegantno. Jo, pa meni sad
Pogledajte, pa tu ima i stiker na kome piše hvala. Taman dok ja ovo otvaram... što se tiče Shopstera, trenutno, pre nego što vam pokažem, dragi gledalci, oduševit ćete se verovatno, mislim, sigurno koliko ja. Što se tiče saradnje sa Shopsterom, trenutno imaju samo šolje, ali ja sam načuo da dolazi još nešto na Shopster što se tiče vaših proizvoda. Pa da li možemo da približimo našim gledocima šta će se to desiti? A evo ja ću samo ovako nagovestiti šta će Željana spomenuti. Tako je, upravo imamo u planu da na Shopster platformu, pored šolja, budu i majice. To su pamučne majice koje dolaze u crnoj i bjeloj boji. Ja se izvinjavam. Molim vas. Čak si i moju sliku pronašli. A unutra piše Miloš Kuzmanović. Moje ime i prezime i molim vas QR kod sa Shopsterom. Šta se dešava kada neko skenira ovaj QR kod? Može da se desi magija. Konkretno za taj QR kod on svodi na sajt Shopstera. Na sajt Shopstera. Tako je, tako je. I molim vas, evo kako izgleda jedna personalizowana majica Miloš Kuzmanović Brka. Jo, mnogo ti hvala na ovome. Nema na čemu, drago mi je da ti se dopada, a ja sam za ovu priliku i sebi napravila majicu da budem adekvatno obučena za ovu emisiju. Detelinar, evo, ako može da se vidi. Tako da naše dame mogu i za sebe da kažemo da kupe tako jednu lepu majicu. Inače i sebi radim štampe na majicama za svaku priliku, napravim neku adekvatnu štampu. Jako su lepe. Hvala. Dragi gledalci, ako želite i vi da se vaši ovako obraduju, trk na Shopster, Detelinar Art, posetite stranicu i vidite o čemu se radi. Ja moram da otvorim i drugi poklon. Naravno. Što se tiče inače saradnje sa Shopsterom, koliko je doprinela vašem razvoju, publicitetu, šta se tu promenilo? Eto, relativno ste još mladi, pa baš me zanima što se tiče i toga. Šta se tu dešava? Naravno, saradnja sa Shopsterom je dosta uticala na razvoj Detelinarta. Od kad smo na njihovoj platformi, došli smo do veće vidljivosti. Takođe i do veće baze kupaca, tako da smatram da je Shopster sjajan partner za male biznise kao što je moj biznis i svima bi preporučila kogod ima problem da dođe do većeg broja publike, da je Shopster idealna platforma za to, zato što baš to i pruža veću vidljivost i dolazak do šire publike, što bismo jako teško mogli sami. Jasno, mislim, zato i postoji ova kampanja njenih ruku delu, gde baš podržavamo mlade preduzetnice kao što ste vi. A takođe, imam pitanje, verovatno se naše buduće preduzetnice zanima, šta biste preporučile, koji biste savet dale budućim preduzetnicama koje se dvoume, da li da ostavim sadašnji posao, da li da krenem sama da budem svoj gazda, što bi se reklo, koji biste savet dali? Pa sad i ja sam relativno mlad preduzetnik, ali jedno mogu sigurno da kažem da upornost, trud, rad su ključni i da treba da budu hrabre, da krenu u preduzetništvo. Iz mog iskustva to je izuzetno se dobro pokazalo. Sad vidjet ćemo kako će se to dalje odvijati, naravno i mi smo na samom početku, ali u suštini treba da sanjaju velike snove, jer ne kažemo bez razloga, pazi šta želiš, možda ti se i ostvari. Tako da to je u suštini da se okruže ljudima koji ih vole i podržavaju, mislim da je to isto jako važno. Jer je podrška bitna. Tako je. Na kraju krajeva uvek mogu da popiju kafu i šolje, možeš ti to i da probaju još jednom. Nije strašno ni ako se ne uspe. Ja bih čak i sad i dao savjet. Ukoliko se dvoumite, kupite jednu šolju, možeš ti to. Koja će vas motivisati svaki dan da možete da budete sam svoj gazda. Ja ću onako reći kako je doliku. Dragi gledalci, ja moram evo da... Evo, ja ne znam da li je da ovo ostavim za kraj, ali mislim da ću s ovom šoljom završiti emisiju. Hvala što ste bili danas sa mnom, što ste podelili vašu priču. Izuzetno zanimljiva. Hvala vama. Hvala vama što ste me ugostili. Bilo je jako prijatno. Bilo mi je zadovoljstvo. Nadam se da ćemo se družiti opet. A vas, dragi gledalci, pozivam na sajt shopster.rs. Podržite kampanju njenih ruku delo, Detelinar Art. Molim vas, ja ću čak i da ustanem. Znači, skenirajte QR kod,
podržimo naše mlade preduzetnice Šolja, Brka, a trenutno i naša kampanja Shopster, Toster, Usisivač. Pogledajte vi ovu kreativu. A do tada mi se vidimo u jednoj od narednih emisija.